koncentracija uvek mora da bude na visokom nivou. Onaj ko pruža sve potrebne informacije, na kraju zaboravi najvažnije. Da, to ću da kažem, da. Znači, što se tiče donacija... Živko Kuzmanović. Prvi je Živko Kuzmanović, znam ja. Drugi je Spasović Petar. Šta sam sad trebao da kažem? Je li on pio nešto po ovim događajima? Po velikim proslavom. Ima i onih koji ne žele da dele medijsko nebo. U kadru može biti samo jedan. I moram da kažem da mi je veliko zadovoljstvo, Dragane, molim te, skloni se. Toliko godina imam, da ne kažem koliko, i kad se god slavio 8. mart, uglavnom su bili muškarci.